Ja sam Milica Marković, naziv naše ekipe je Marković. Ovo nam je četvrta godina da učestvujemo na sajmu. Isto toliko dugo pravimo i veću količinu peglanih kobasica. Pre toga smo pravili li samo za svoje potrebe. Našu peglanu kobasicu pravimo od kozijeg i junećeg mesa. Uz to naravno dodajemo i začine kao što su biber, beli luk, so i papriku i još po neke začine, ali to za sada neka ostane tajna. Jeste da će se ove godine sajam održati online, ali bitno je da poštujemo tradiciju, da zadovoljimo kvalitet naših vernih kupaca i da im omogućimo da svake godine uživaju u našem delikatesu bez obzira pod kojim uslovima će se sajam održati zbog trenutne epidemiološke situacije.